Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja bih da poručim sendvič, ali da mi staviš preko papir za pečenje i so. Ja prošli put sam pojao aluminijsku foliju. Ja vam so mogu da vam stavim, ali papir za pečenje ne mogu. To po proceduri ne mogu stvarno. Ja mogu samo da stavim foliju i da vam spakujem i to je to. Ja stvarno izvinjam. Vidi, mene ne zanima procedura. Ja hoću da mi staviš papir za pečenje i to s mjesta. Ja neću opet da se udavim kao prošli put. Napravite sendvič. Ja do sad nisam imao nijednu žalbu vezi sendviča i vezi folije. Dakle, da do sada mušterija nijedna nisam udavila. Tako da, stavit ću vam foliju, a ne papir za pečenje. Po proceduri ne mogu to da radi. Izvinite. Hoću ja počnem da se žalim. Dakle, pravite sendvič, ako ne napraviš, ja ću početi da se žalim. Neću da se davim, jebote. Dobro, stavit ću vam papir za pečenje, ali to je na vašu odgovornost, nije na moju. Evo, idem da vam pravim. Evo, samo vam spakujem, da vam stavim so i to je to. A da isvećeš taj sendvič, ja to sigurno neću da jedem. Ja to neću da jedem. Isveći taj sendvič, neću da jedem, ili ću se žaliti. Molim da mi isvećem sendvič. Ja stvarno ne mogu, ali ne mogu da mi isvećem. To po proceduri ne mogu stvariti. Ja mogu samo spakujem sendvič i to je to. Neću da mi isveće sendvič. Znači se žalim, stvarno više ne mogu da čekam. Strašno! Dobro, isvjeću vam sendvič, evo, izvolite. Evo, izvolite vam, sendvič. Ćao. Koliko tebi treba se objašnjava, Bože, prosti ko tebe zaposlio. Debil, samo ću to da kažem. Užas, stvarno.